A nisi ti kriva što je zločinac ispalio taj metak? Ne bi bila moja krivica da je zločinac ispalio taj metak. Taj metak sam ispalio ja. Rekao sam novinarima da se slučaj Nikolić završio tako što su dva metka zalutala u mirno beogradsko naselje. Metak koji ispalio zločinac je ubio nedužnu osobu. Drugi metak koji sam ispalio ja je pogodio zločinca i on je bio na mestu mrtvog. Ćutao sam o tome 20 godina i reći ću ti nešto što nikome nisam rekao. Pozadinu priče znam samo ja. Taj slučaj mi je dobro poznat.